Sreća radi. Za Republiku. Ajde, počinju, šaljemo. Dobro, dalje. Dobro. Koga bi mogla da vraća? A, vas. Tri. Deco, dobro večer, srećan rad. Deco, kako sam lepo rekao, deco. Čekat? Radno. Kad će se ovo lepuniti? Pred zor. Polako. Je bilo naporno? Pa, unapri, jeste. Čudili smo se. Dobro. Mogu da vas pitam? Ja sam razgovarao telefonom kad ste prišli. Da, dobro, ja se izvinjam. Meni je drago, vi ste poslanički kandidat. Tako je. Vi ćete predstavljati Pirot, verujem. Da. I sad prvo da vam poželim, da budete bolje od svih poslaničkih kandidata do sada. Hvala vam najljepše. Ja znate koliko su radili, odnosno koliko nisu radili. Svako se zalagao i trudio koliko je mogao. Ja se nadam da ću da doprinesem izne, ali svakako realne planove za budućnost. I ono za šta ćemo se zalagati u parlamentu je najpre ostvarenje plana Srbije 2025. Da to sprovedemo u potpunosti, sve ono što je planirano, a i sve ostale koliko god nam budu okolnosti dozvoljavale. Ja vam želim sreću. Hvala vam. Dobro zdravlje i sve najbolje. Hvala vam. Šta se piše ovde već? To su prvi rezultati. Devojčica. Ajde. Znate kako se kaže to u futbolu? Kako? Kad je ubedljiva pobjeda. Nerašno. To su koje? Aha. Jeste. Šta imate već? I imamo ovo selo Petrovac. A kad pre to izborano? Brzo se radi. Pa imaju, nemaju oni puno, puno glasača. Šta? A šta je problem, aman? Šta je problem, kaži mi? A zašto? Pa ja radim svoj posao, jel vam smetam ja? Ne, kažete, smetam. Ne smetate na konkurs, nego samo ovde stanite da možemo da pišemo. Molim vas. Ajde, da možete da prođete. Ajde, bre, koji vam je đavo, došao sam da snimim. Pa samo vi ste. Pa u redu je, šefe, evo, stvonio sam se. Nemate razloga, budete nervozni. Da. Ja, rekla sam ti Miljane, za. E, moj Aleksandre Ćiriću, nećeš ti daleko. Od tebe sigurno da... Pa sram te bilo, bre. Sram te bilo, šta ti smetam ja? Ja ti smetam. Pa. Ne lupaj bre vrata, bre. Ajde, bre, izlazi. Molim vas malo da imamo... A što lupa vrata, bre? Pa gdje vam? Što lupa vrata? Što lupa vrata? Ama što lupa vrata? Imajte strane. Ma ko je bre onda lupa vrata, bre? Ja sam došao službeno vam. Naravno, sad ćete da budete i vi sa gledanje, ništa ne bude. Ono može onda mi zabrani meni da ja snimim ono što hoću. Šta mi gura vrata, kog te voli? Šta? Lako, bez nervoza. Pa čekaj me, na što ličim ja vam? Budalo?